Za koji minut u Kulturnom centru Novi Pazar počinje veliki koncert Sevdaka. Damar orkestar je spreman da Novopazarcima priredi noć za pamćenje. Dragi moji Pazarci, pre svega, salam aleikum, dobro večer i dobrodošli na koncert i promociju prvog CD-a Orkestra i hora Damar. Večera ćete čuti naših novih 5 autorskih pesama koje je pisao vaš i naš gospodin Rasim Ljajić. Vidite tu naravno i Sevdalike kao nešto što nam je svima u srcu. So